Dobar dan. Pre nekoliko dana u Muzeju nauke i tehnike održan je seminar o blockchain tehnologiji i novoj eri u koju nas ona uvodi. Seminar su držali mladi developeri prve blockchain tehnologije na Balkanu. A šta je to blockchain i šta nam donose nove tehnologije čućete danas od Nenada Baloga iz Smart Chain Technology i Mirjane Tomić, producentkinje koja je prepoznala aktuelnost ove teme i pridružila im se na svoj način, što je isto vrlo zanimljiva kombinacija. Ja vam želim dobar dan, dobrodošli. Ja sam prvi razred, sad ništa ne razumem i radujem se što ste vi tu danas da nas uputite, jer vidim da je velika svetska tema u pitanju. Svakodnevno mediji o tome pišu i pričaju, a ja sam recimo od onih koji i dalje ne razumeju celu tu tehnologiju i kako će budućnost naša izgledati. Šta je blockchain? Pa, nekako najlakše kako bi to moglo da se objasni, blockchain je određena struktura podataka koja je, kad se jednom zapiše, više ne može uopšte da se promeni. Znači, sad, na primjer, onako kako je stvarna struktura svih tih podataka, to je, imamo određene blokove, podaci se zabeleže u te blokove i imamo stalno referencu na prethodni blok, tako da dobijamo jedan lanac blokova. Sama reč blockchain to naravno i znači. Jeste, mislim, sve to ima svoje utemeljenje, ali ja, naravno, pošto nisam iz struke, ne mogu to baš da shvatim, ali to je u stvari tehnologija koja stoji iza čuvenog Bitcoina. Taj termin nam je poznatiji, je li tako? Jeste, i svih većih kriptovaluta, mislim, svih kriptovaluta. Sve je na isti princip. Da, vama to tako jednostavno. Kao, ma jeste, da, to je to. A mi koji treba od početka da krenemo... Evo, ti si jako interesantna meni u toj priči, ti si filmski, televizijski producent. Mi te znamo iz posla. Međutim, ti si vrlo ušla u sve to, ne kao IT stručnjak, već si napala problem na svoj način. Otkud ti tu sa njima? Pa, evo ovako, ja sam se prvi put susrela sa blockchain tehnologijom i u stvari sa Bitcoinom koji je najpoznatiji i probio negde tu blockchain tehnologiju. 2013. godine u Berlinu, kada sam tamo radila jedan festival koji je iz oblasti mog posla, ali mi smo tada učestvovali na Bitcoin marketu i u stvari prvi put smo prodavali karte za festival i ja sam se u stvari tada prvi put susrela uopšte sa tom tehnologijom, sa upotrebom i što mi je bilo zanimljivo, te godine je Angela Merkel u stvari prihvatila blockchain, odnosno kriptovalutu kao za neke transakcije. To je već meni bilo signal da tu sigurno u tome nešto ima i da se nešto krije. Sa druge strane, kompletan taj sistem kriptovaluta je nastao negde posle one velike ekonomske krize poslednje. Da, 2008. Tako je, kada je to sve i nastalo, kada su u stvari ovi elektronski marketi novca i ne znam, i sve to uzrokovano bankama i svim tim, da sad ja ne pričam o tome, sve je to već poznato. Ali u stvari tada je to i nastalo kao neki odgovor postojećem sistemu kapitalizma gde su ljudi prosto osetili potrebu da na bolji način i zaštite svoje sredstva i da njima na neki način upravljaju, svejedno da li trguju ili u nešto investiraju i da jednostavno ne moraju da plaćaju velike provizije i da gube prosto mnogo toga što su sami zaradili, a da je opet taj sistem kod nekoga ko njima njihovo ne može baš da sačuva, što se pokazalo u toku te krize. Da. Tako da, eto... Jeste vi sigurni da će to da zaživi na način kako vi sada to planirate, svi vi iz tog posla? Pa ja mislim stvarno da hoće, zato što ako vidimo mnogo isplativije, na primjer, da preko određenih kriptovaluta, da mi možemo da nekako šaljemo novac, bukvalno, čak i drugu državu, preko mislim, skoro nema uopšte taksi, tako to. Da, ono što mene zbunjuje je što sam pročitala da postoji više tih kriptovaluta i onda meni nije jasno ako je to nešto što je tako koncipirano. Zašto ne postoji samo jedna i da nam svima život bude jednostavniji u budućnosti, nego za svaku oblast, ako sam ja dobro razumela, poslovanja postoji poneka, je li tako? Pa da, ako možemo da vidimo samo, evo, tipa dva najveće kao kriptovalute, to su, na primjer, Bitcoin i Ethereum. Sad, Bitcoin
Bitcoin, on se samo koristi kao standardno za određene transakcije. Znači, mi možemo da šaljemo s jedne adrese na drugu adresu određene broj Bitcoina. A što se tiče Ethereuma, to je jedna jako zanimljiva varijanta, je to što on u sebi ima Ethereum virtualnu mašinu. Tako da mi možemo da deployujemo na ceo blockchain određeno parče koda kako ćemo da automatizujemo neke određene transakcije. To se inače zove kao smart ugovori. I možemo još dodatno da proširimo tu neku funkcionalnost celog blockchaina. Možemo, na primjer, da odradimo neke distributivne aplikacije kao što su, na primjer, za prenošenje vlasništva na nekretnine. Možemo da odradimo, na primjer, neko decentralizovano, nezavisno od bilo koga, na primjer, način glasanja, što je, mislim, da je onako jako zanimljivo. Da, zvuči zanimljivo i zastrašujuće, ali ja o tome pričam kao o budućnosti, međutim postoje već zemlje koje to praktikuju na određene načine, je li tako? Pa da. Dubaj bi valjda trebalo da do 2020. da se totalno se prebaci na neki taj blockchain, malo ne skoro svugde da se upotrebi u svim delovima ekonomije blockchain, tako da... Dobro, čekaj, a šta da radimo, ajde ne kažem mi stariji, ja ću se još i uključiti u trku, ali šta da rade stariji ljudi koji jedva da su savladali mobilne telefone i sav taj nalet tehnologije koji se ubrzano strašno dešava. Starijim generacijama, na primjer, uopšte nije još uvek jasno kako je elektronski nešto da plate račune, da ne moraju fizički da odlaze u banku, u poštu. Prosto to jeste teško svarljivo za neko ko ima više godina. Kako će oni sa tim... Jeste, ali ja mislim sad kako dolaze novije i novije generacije, da će se to sve lakše i lakše usvajati. Naravno, morat će, na primjer, mladi da objašnjavaju starijima kako se, da ih upoznavaju polako na sve te načine plaćanja i sve te onako malo možda komplikovanije stvari. Ali, iskreno, ljudi se stvarno trude da što više pojednostave te neke stvari što se tiče baš plaćanja i tako toga. Da, ove godine se u Davosu mnogo pričalo o tome. To stvarno jeste svetska tema. Ja znam da ljudima nekim koji apsolutno ne prepoznaju ovo jer im nije blisko, misle da mi sad tu pričamo neke bajke, da, međutim to je ozbiljna tema i svet se sve više okreće ka tome. A opet s druge strane, neki stručnjaci stalno se pojavljaju u medijima koji smatraju da je to propast, a drugi hvale. Pa, evo, recimo, ja sam posle Davosa čula i primetila, i to je meni odmah privuklo pažnju, ne znam da li su koliko ljudi kod nas primetili, da je naša premijerka proglasila 2018. godinu godinom blockchaina u Srbiji, blockchain tehnologije. A što se toga tiče, evo recimo to kao pišu po medijima i tako dalje, 2017. godina je, ja sam 2017. postala deo upravnog odbora novoosnovanog nezavisnog udruženja producenata i to je bila važna godina za sve nas iz industrije, zato što smo se bavili strategijom kulture, novim zakonom o kinematografiji i tako dalje. I onda sam se, naravno, baveći se svojim poslom, bavila i time da vidim, čitala sam svetske i evropske strategije, planove za budućnost, šta oni rade i šta planiraju. I jednostavno tu je već evidentno da je 2017. više bila u testiranju tehnologije, aplikacija, funkcionalnosti, ali evo recimo Forbes u poslednjem nekom članku o tome kaže da će 2018. biti ključna za medije, uopšte za medijsku i entertainment industriju, da se tu vidi budućnost, da će sve veliki medijski igrači da se transformišu i da prihvate tu novu blockchain tehnologiju. Ona je vrlo značajna po meni za sve nas iz industrije, zato što omogućava mnoge prednosti od ovoga što je on malo pre pomenuo, taj smart ugovor, ali šta sad to praktično znači? Znači da, recimo, evo, najlakše možda objasniti na muzičkoj industriji, a zatim ide i isto tako na svaki drugi video kontent. Znači, veliki je problem naplatiti, recimo, te royalties. Kod ovog blockchaina to ne bi bio nikakav problem, jer muzički zapis neke pesme, umesto u MP3-u, da je, recimo, u blockchainu, svaki put kada ti to slušaš, automatski u tom bloku zapisano da taj royalty ide svuda gde treba, tačno u tom nekom iznosu koji treba.
Onda takođe crowdfunding, kao recimo neka investicija u medije, u bilo koji neki medijski format, to je nešto čim se već eksperimentiše. Ali ovo je mnogo transparentnije i na mnogo bolji način, u stvari, tim nekim ljudima koji su zainteresovani za neki projekat i žele njega da ulože, oni ne samo što mogu bolje da prate razvoj tog projekta, nego mogu kasnije prosto i da profituju od nečega u što su uložili. I još mnogo toga se zaista i piše i priča o tome. Ja pozivam onako zaista sve i kolege i posebno žene, recimo, da se malo više upute u to, jer se sa druge strane mnogo podržavaju i žene koje su u tome aktivne, tako da eto, kogod želi može da se javi. Ja stvarno verujem da. Pričamo o blockchain tehnologiji, o aktuelnostima u svetu tehnologije i IT-a, mogu tako da kažem, koje nama nisu dovoljno poznate, a svi smo čuli. Pričamo o Bitcoinu, pričamo o budućnosti koja je sve bliža i bliža. Vraćamo se našim gostima za nekoliko trenutaka. Pričamo o blockchainu, pričamo o kriptovalutama. Da se vratimo malo na taj stručni deo priče. Vi čini mi se razmišljate na engleskom, pošto je to univerzalni neki jezik. Malo pre jedan moj kolega koji se razume u te stvari došao i pitao, šta je rekao? Kakav je difficulty majnovanja? Da, od čega zavisi difficulty majnovanja, da. Da, i naravno ja sam potpuno zatečena, a vi ste ga razumeli potpuno. Šta je majnovanje? Ko su majneri? Pa, majneri su ti koji, kako bi najlakše, možda ne znam kako bi mogu da objasnim, ali to su kao rudari neki, šta? Jeste, rudari bukvalno koji rešavaju određene teške matematičke kalkulacije kako bi došli do određenog broja koji kao otključava taj određeni blok. I kad se taj blok otključava, on je kao verifikovan i te određene transakcije se zapisuju u blockchain i to je tako. Znači, ostaje tako i bukvalno... Dobro, i kakav je difficulty majnovanja? Pa on... Dobro, šalim se malo, jer ni ja neće razumeti sigurno ni gledalci. Mogu ja da vam objasnim to, ali ne znam stvarno ko će se shvatiti. Zaista to nije za nas laike. Mi treba da znamo ono što čini naš život i budućnost, a to su ti bitcoini. Koje ste struke vi svi koji ste okupljeni u vašoj firmi? Pa, mi smo uglavnom svi programeri onako iz različitih delova Srbije. Svi smo onako neko mlađi i želimo da napravimo nešto u svetu što će možda malo da ga promeni. I prvi ste ovde koji se bavite ovim na taj način? Pa mislim, ne znam da li smo prvi, ali mislim da ćemo imati prvi kao kriptovalutu. Znači, s koja će moći da se trguje, moći će da se tipa, na primjer, da se kupuje zlato, dijamanti i tako to, što je jako zanimljivo. Ali treba imati to. Ne, mislim, to sad dolazi, to možemo sad da pričamo, na primjer, o našem projektu koji sad trenutno imamo, ako želite. Naš projekt se zove Goldium. Poenta njega je to što ćemo, na primjer, kao majneri koji majnuju određene blokove i bukvalno održavaju ceo taj network u funkciji, oni će dobijati određeni deo nagrade u goldijumima, a za te goldijame će moći da kupuju zlato i dijamante. Ali samim tim, to je jedan deo projekta. Sad imamo, na primjer, tri veća, mislim, tri dela projekta koji su onako... Tehnološki način. Da, koji su nama važni. To je Global Union Platform. To je tipa da će moći da nekom da šaljete novac iz Srbije, ne znam, u Ameriku bez nekih taksi i tako toga. Imaćemo Goldium Box, to je još jedan način investicije. To je kao neka oročena štednja. Vi, na primjer, možete da stavite vaše zlato ili dijamante tamo da depozitujete i na primjer, za svaki 30 dana dobit ćete određenu nagradu. Jer samim tim doprinosite stabilnost celog sistema. Ali ja nemam zlato i dijamante. To sam htjela pitam. Pa možete kupiti, na primjer, goldijame kao
za fiat, znači za bilo koju valutu, kupite Goldem i depozitujete u Golden Box i vama će dobijati nagradu na svakih 30 dana. Da, ja moram, Nije bitno. Ne, moram da pitam jednu stvar. U svetu postoji jedna određena količina novca. Svaka država ima neki svoj novac. Da. Kako se dolazi do Bitcoina? Je li Bitcoin nešto u što ćemo mi kada dođe taj sudnji čas pretvarati novac koji već imamo u Bitcoin? Odakle nama ti Bitcoinovi? Bitcoini? Oni se generišu putem majnovanja, na primjer. Ne, evo mogu ja to Ne, nisam ja u prvom razredu, ja sam u predškolskom. Pa to i ja sam u suštini, tako da nama sad ovde u Srbiji, mislim, to je sad ovako jedan za nas izazov da razumemo ne samo tehnološki, nego više na neke druge načine, jer jeste poenta da će se ovaj novac koji sad postoji, ove valute koje nisu prve valute na svetu, znači kriptovalute su prosto jedna nova valuta koja dolazi, ali recimo mi ovde u Srbiji nemamo baš nešto novca, pa onda nemamo neke ušteđevine od par stotina hiljada bilo koje trenutno validne i vredne valute, pa ali recimo ljudima je to postalo vrlo važno u svetu kada su se desili ti veliki krahovi, kada su ljudi ostali bez svog novca. I šta sad recimo te kriptovalute nisu više u posjedu nikoga sem vas samih i ne postoji neki ekonomski pad koji može vas baš bukvalno da oslobodi vašeg novca, a bez vaše volje. I onda u tom nekom smislu, da, preći će se sa ovih fizičkih valuta na neku od kriptovaluta, ne samo Bitcoin. To tržište kriptovaluta se i dalje, da kažem, na neki način formira i kao što nisu ni sve ove obične valute isto vredne, tako i kriptovalute će se u narednih vrlo bliskoj budućnosti će se to sigurno regulisati jer sve više država se time bavi. A šta je, znači, zato baš značajno kod ovog Goldium projekta, što će opet ljudi koji su negde, da kažem, mi smo svi negde tradicionalni i ono što predstavlja trajnu vrednost jesu te neke zlato, dijamanti, nešto što su ranije zemlje imale kao backup da bi uopšte imale neku svoju valutu. Tako da će ljudi ovde, s pomoću ovog našeg projekta, praktično moći da taj svoj neki fizički novac koji prebace u kriptovalutu, da, ukoliko tako žele, prebace opet u taj Goldium, odnosno u zlato i dijamante. A ako žele da barataju tom valutom, da investiraju u neke projekte ili da, ne znam, da trguju. Prebace u valutu i onda mogu da moći će da rade. Da. Počinjem da kapiram, čini mi se. Jer fazon je, na primjer, i kod Bitcoina i tako tih ostalih kriptovaluta i sam dolar, pre je dolar bio backup, mislim, podržan s određenim kao zlatnim polugama. Da. I na kraju se sve to batalilo. I sad je ceo sistem je postao jako inflatoran. I tako da sve valute jako onako padaju. Jasno. Da, keš u većini zemalja skoro da se više i ne koristi, naročito za veće neke kupovine. Neke veće novčanice se i ne štampaju više koje su ranije postojale. Opet elektronsko plaćanje je ranjivo na svoj način zbog hakovanja i onda se ovo nekako najavljuje kao jedno savršeno rešenje za neku budućnost, osim što je jednostavnije i kao bezbednije. Jel postoji nešto gde su ranjive te kriptovalute? Šta je problem, na primer, u tom svetu? Postoje, to se zove, postoji problem, na primer, ako je određeni, sve zavisi, majneri bukvalno, to je ti kopači ili rudari, kako bi se reklo, oni drže celu tu mrežu. Jel postoje lažnjaci, na primjer, pošto sam to nešto čula da postoje? Ne, mislim... Na to sam mislila kad sam... Ne može, zato što ceo network ima određeni computing power. Znači, ima određeni svi su nekako povezani, svi imaju, transparentno je to vrlo. Tako da u principu svako ko bi probao da postavi neke lažnjake, što se sigurno dešavalo... Jednostavno, cela arhitektura je tako napravljena da je matematički nemoguće. Mislim, moguće tipa, imate jedan mogućnost napada, to je ako jedna osoba ima toliko kompjutersku moć da znači, ako imamo celu mrežu, znači ako ima 50% mreže, onda on može da bukvalno
manipuliše podacima, ali to su jako velike brojke i to je skoro nemoguće odraditi. Da, koliko god je meni teško shvatim, kapiram da je vama teško da objasnite nama sve to. Moramo mnogo još da se obrazujemo u tom nekom smeru da bismo mi laici to sve razumeli, ali morat ćemo, pošto očigledno svet ceo ide ka tome. Da, i to je budućnost. Gledali smo sad, pri kraju smo emisije snimke sa seminara koji ste održali pre nekoliko dana, gde je bilo ljudi koji su prepoznali to i došli da se obaveste od ove naše možda vodeće ekipe mlade koje se time bavi. A malo pre si i ti pomenula da želite što više žena nekako da generišete u celoj toj tematici, zato što u svetu taj trend verovatno postoji, pa bi bilo dobro i ovde da se desi. Jeste, mi smo održali prvi seminar baš 8. marta, to se tako slučajno desilo, ali na kraju je ispalo u stvari i simpatično. Održali smo ga u Muzeju nauke i tehnike i jako nam je drago da smo našli takvu jednu instituciju kao partnera za taj prvi seminar. I meni je drago da je zaista i bilo dosta žena, jer ja onako nekako uvek podržavam da se mi žene bavimo nekim najnaprednijim stvarima. I posebno što je i u svetu sve više trend podržavati žene u tehnologiji. Ovo je bio prvi seminar, na njemu su govorili developeri iz firme, takođe govorio je i Valid Mesaudi. To je gospodin koji je već aktuelan na toj sceni blockchaina i uopšte kriptovaluta. On je jedan od osnivača arabijske blockchain tehnologije i već postoji jedan Dubai Coin koji je na marketu, koji već je tu i pozicioniran. I to, verujem da dosta znači i ovim mladim ljudima, pošto prosto imaju neku ko može da ih vodi, ako već ima neku referencu u tom kripto svetu. I evo, mi smo tog dana posebno da podržimo žene u tehnologiji podelile svim damama koje su bile prisutne po jedan voucher koji vredi 50 goldijama. Tako da, koje oni mogu da dođu da preuzmu kod nas u Mite Ružića broj 8 posle završetka tog ICO, znači koji kreće sad 20. marta i gde je u stvari taj initial coin offering gde se predstavlja u stvari ceo projekat. Evo, izvoli Ivana za tebe i jedan za Dunju. Da vidim šta ću s tim. Ženu koja ovde u studiju radi za 3 kamere i koja je već, znači, tehnološko čudo. Sa malim zakašnjenjem, ali dobro. Da, tako da... Eto, tako izgleda. Pa hvala, a kad dođe trenutak ja ću da dođem da mi sve ponovo objasnite šta ja sa ovim radim. Jeste osetljiva tema, jeste nova za sve nas, ali jako zanimljiva i mislim da smo svi prepoznali aktuelnost svega toga i voljela bih da nastavimo ovu priču u nekom trenutku kada se to intenzivira ovde, a vama želim puno sreće u svemu što developujete. Hvala što ste bili moji gosti danas. Do sutra, doviđenja. Thank you.